Ćao svima i dobrodošli nazad na još jedan video sa mnom. Danas vam pričam o tome kako da se spremite kvalitetno za Skype intervju. Podelit ću s vama kako smo se mi spremali i šta sam ja lično radila, jer engleski mi zaista nije bio najjača strana, tako da ukoliko vas sadržaj ove teme interesuje, nastavite da gledate video. Kada smo mi dobili prvi poziv za Skype intervju, moram priznati da nije bilo svejedno, jer taj engleski zaista nama nije bio dovoljno dobar da bi ja mogla tek tako onako tečno da ga govorim. To je uvek izgledalo tako što na meni postaje pitanje, ja u svojoj glavi to prevodim sa srpskog na engleski i onda govorim. Tako da, nije bilo baš najsjajnije, ali ono što je meni lično pomoglo jeste da ukoliko odete na internet sada i ukucate ono tipa najčešća pitanja za intervju i tako dalje, znajte da ćete tamo naći, kako se to zove, najčešće postavljanja pitanja na Skype-u. I zaista moram priznati da to jesu najčešća postavljanja pitanja. Čak i sada dok sam u Dubaju imala razgovore za posao, uglavnom su to neka ta ista pitanja koja se vrte u krug. Tako da ono što bi vam ja savjetovala jeste da uzmete sva ta pitanja, mislim da ih ima oko 25 ili 20-ak, nisam u suštini sigurna, ali koliko god da ih ima, izvucite ih na papir, napišite ih na engleskom ili ih jednostavno nađite na internetu na engleskom, napišite svoje odgovore na parče papira na srpskom jeziku i onda to prevedite i to naučite. Sad, neki će reći, ne treba da se uči napamet, mislim, ako vama engleski ok, ako se vi snalazite brzo i da govorite tečno, da, definitivno vam ovo neće biti potrebno i možete jednostavno da se spremite u pola sata i sve to na engleskom da pripremite, međutim, zaista nama nije bilo baš tako lako, tako da smo mi sve to pisali naše odgovore na srpskom, da bismo onda išli u Google Translate i jednostavno to prevodili i pisali malo bolje. I to jeste meni bila kao neka moja baza. Znači, ako bi me neko pitao pitanje koje je bilo iz te liste pitanja, ja bih znala otprilike šta da kažem. Ukoliko bi oni postavili neko novo pitanje, naravno da ćete vi da odgovarate iz svoje glave. Nećete sigurno pisati na parče papira na Skype intervju, ali eto čisto smatrate to jednim delom pripreme, jer meni je lično to jako puno pomoglo. Prosto, otprilike znate o čemu da pričate, spremni ste i znate šta da očekujete. Eto, prosto bih to bih tako navela. Ono što je bitno kada imate taj Skype intervju jeste da imate u suštini belu pozadinu iza sebe ili bilo koju drugu boju, ali čisto da ne budete u kući gde vama iza vas je kuhinja i dnevna soba i tako dalje. Prosto se trudite da nema nikakvih distrakcija iza vas, to jeste poenta da imate određenu boju, uglavnom belu iza sebe, ali opet kažem, to nije nešto što je apsolutno neophodno, jednostavno je preporučljivo. Ono što bih zaista stavila akcenat vezano za Skype intervju jeste vaša pozitivnost. Vi morate da budete pozitivni i trebate da se smejete, jer to je način na koji vi odajete tu neku vašu vibraciju toj nekoj drugoj osobi. Poenta je da vi kad se javite, gledate u onu malu kameru na laptopu ili na kompjuteru gde god, nemojte gledati u osobu, jer ukoliko vi gledate u osobu, ta druga osoba gleda u vas, izgleda kao da vi ne gledate direktno njih u oči. Tako da to je zaista malo onako triki, jer vi ne trebate da gledate u laptop i drugu osobu, već gledate u kameru i vi uopšte u suštini ne obraćate pažnju na tu neku osobu. Vežbajte to, ja sećam i Nikola smo to vežbali tako što bi jedan otišao u kuhinju, drugi bi bio u dnevnoj sobi i onda mi smo probali tako da pričamo. Zaista, meni lično je bilo onako malo nelagodno, prosto vi na to niste navikli, jer vi kada pričate s bilo kim na Skype, vi ćete gledati u ekran jer vi gledate tu drugu osobu. Ali zaboravljate da ukoliko vi gledate, kažem, ta druga osoba izgleda kao da vi ne gledate njih u oči, tako da to je zaista jako bitno i taj prvi moment kada se Skype konekcija ostvari, vi trebate da budete nasmejani i da kažete hi, good afternoon, how are you? Prosto odajete drugačiju emociju ukoliko biste vi sad sedeli hi, good afternoon. Prosto, prva stvar, ukoliko se smejete i ukoliko ste vi ti koji onako su nasmejani, pozitivni, odajete neko samopouzdanje, ukoliko vi čekate i u nekom strahu ste, prosto to daje određenu drugu vrstu emocije. Mislim,
Svi ti poslodavci znaju da tokom Skype intervjua postoji trema i tako dalje. Ovo su samo neke moje smernice šta može da vam pomogne da lakše dobijete posao. Vi ako se ne osjećate tako prijatno, nemojte to raditi, ne kažem da nećete dobiti posao, daleko od toga, ali čisto mislim da bi vam bilo lakše. Druga stvar, ukoliko imate određen vid nervoze koji ispoljavate na bilo koji način, uradite to, ali da se to ne vidi u delu gde ste vi. Znači, ukoliko vi cupkate nogom, ali molim vas obratite pažnju da vam se celo telo ne drma zato što cupkate. Ako vam, ako grickate nokte, nemojte grickate nokte, stavite ih ispod dole pa ih gulite, mislim. Ovo samo glupi primjeri šta znam da ljudi rade. Ja lično šta sam radila, imala sam malu gumicu za brisanje sa svoje desne strane i ja sam to doslovno vrtela, da to nije moglo da se vidi jer sam ja to radila iz globa svoje ruke, tako da meni celo telo gore bilo mirno, ali zaista mi je to jako puno pomoglo da smirim tu neku nervozu, samo što sam tu gumicu za brisanje bukvalno vrtela u krug. Oni to nisu mogli da vide, nisu mogli da znaju, a meni je to zaista pomoglo. A što se tiče oblačenja, obucite se kao da idete na bilo koji drugi razgovor za posao. U suštini vama će se vidjeti samo gornji deo tela. Molim vas, imajte košulju, imajte sako, to je zaista preporučljivo, bilo da ste vi otišli uživo na intervju, bilo da vi imate Skype intervju, vi trebate da budete poslovno obučeni. Što se tiče devojaka, ovo je nešto sam ja naučila na fakultetu i dalje to meni ostalo u glavi ili nije, ne znam. Jedan moj profesor je rekao, kada idete na intervju, uvek, ali uvek imajte zavezanu kosu. Nikada nemojte da idete na intervju sa puštenom kosom, jer to deluje neuredno i zavezana kosa uvek deluje više profesionalnije nego puštena kosa. Meni je to nekako ostalo, pravo da vam kažem, ja nikada ni na jedan intervju nisam otišla da mi je kosa bila puštena. Apsolutno nikada. To je uvijek bilo ovako nešto ili bih prebacila ovaj deo kose pozadi ili bi imala punđu dole nisku, ali uglavnom zaista nikad nisam otišla. Ne znači da vi to morate tako da radite. Ja samo kažem, to je nešto što sam ja naučila, nešto što sam ja praktikovala. Da li je to meni pomoglo ili nije, predstavu nemam, ali zaista ja se nekako osjećam mnogo više profesionalnije kad imam zavezanu kosu i kad idem na intervju nego kad imam puštenu, pogotovo što sam ja neko ko voli da pipa kosu i neko sam ko non stop bi nešto to pomerao i prosto nam to dođe kao neki vid distrakcije, ali opet kažem, to ostavljam na vama. Mislim da nigde na internetu nisam našla gde piše morate da imate zavezanu kosu, čisto s vama delim šta sam ja naučila i kako sam ja u suštini to radila, jer zaista mislim da izgledate malo ipak profesionalnije. Što se tiče muškaraca, nemojte odlaziti neobrijani na razgovore, na intervju, pogotovo i su za Skype intervju. Ukoliko vi imate bradu koja je trimovana ovde, znači koja je skraćena, mislim da je to okej, da ipak delujete uredno, znači da vi ipak brinete o svom izgledu. Ukoliko vam je brada svugde ovde, to zaista ne izgleda profesionalno, tako da vam to ne bi savjetovala. Ja se sećam da smo mi uvek bili, Nikola, ja nemam bradu, Nikola je uvek bio obrijan kada smo imali Skype intervjue za Dubai, ali kažem vam iz ovog nekog iskustva ovde sada, mislim da to nije sad toliko presudno ukoliko vi budete ostavili bradu, samo je to kažem, lepo je skratite i lepo je oblikujte, čisto da ona izgleda uredno, tako da mislim, čisto to. Što se tiče devojaka i šminke, nemojte nositi napadnu šminku, kilograma senke na očima, neki crveni karmini i tako dalje, uvek se trudite da imate neki taj natural look i da nekako delujete prirodno, prosto ne znam, ako želite da idete na foru izgleda, uvek možete da idete na tu foru, ali da izgledate nekako, kako bi to objasnila, prosto da ne izgledate napadno, mislim, ja lično vam zaista ne preporučila, ali opet ostavljam to na vama, ja zaista želim da podelim s vama ono što je kod nas upalilo i šta smo mi doživjeli na svojoj koži, tako da eto, čisto to da znate. Kažem, što tiče garderobe, obucite se kao da idete na razgovor i zaista jako je bitno da se smejete. Jako je bitno, vi trebate konstantno da gledate tu kameru, šta god da vas oni pitaju, ne znači da vi se treba da se kezite, on može čak nešto pita, a vi s druge strane izgledate ovako. Znači, ne treba to, ali prosto nemojte da budete u potpunosti ozbiljni, uvek se trudite da imate taj
blagi taj neki smešak, čisto da vi izgledate više pozitivnije. Jer opet ono što me iskustvo ovde naučilo, da, zaposleće vas ljudi zbog vaših kvalifikacija i zbog vašeg radnog iskustva, ali ukoliko nemate pravilan stav, ukoliko ste arogantni, ukoliko ste prepotentni, niko vas neće zaposliti. Evo ja ću vam da vam kažem. Ja lično sada, kad bih imala intervju sa jednom osobom koja apsolutno zadovoljava sve kvalifikacije koje meni lično trebaju i da s druge strane imam osobu koja tu i tamo ima neko iskustvo, ali ima ogromnu želju da uči, veoma je staložena, veoma je onako prisebna, ja ću uvek izabrati tu osobu koja nema problem sa stavom i koja ne misli da je japajac i koja ne misli da je uvek onu ili ona u pravu i tako dalje. Uvek ću radije izabrati tu osobu nego osobu koja misli da sve zna. Zato vam kažem, vaš stav na tom Skype-u je od presudnog značaja, jer verujte mi, oni zapošljavaju vas zbog vaših CV-a, ali oni isto zapošljavaju vašu ličnost. Tako da ukoliko se vi pokažete kao jedna pozitivna osoba koja je tako puna života i generalno ste zainteresovani da vidite šta vam život nosi, da ste radoznali, da se ne bojite grešaka i tako dalje, to je sve što poslodavac traži, jer kažem, nikome ne treba japajac i nikome ne treba neko ko će da pokazuje svoj stav na neki negativan način. Tako da čisto to da znate, dobijat ćete ona pitanja tipa šta bi se volili da promenite kod sebe. Vi morate biti iskreni. Mislim, nemojte reći, ja nemam ništa što bih promenila. Ja baš mislim da sve u redu sa mnom i baš onako mi je to super i ne bi ja ništa promenila. Znači, to nije istina. Svi mi imamo neke stvari kojima nismo zadovoljni sami sa sobom i pitanje je da li vi želite na tome da radite ili ne želite da radite. Ja sećam kad su mene to pitali i sad kad me pitaju, ja sam neko ko je veoma impulsivan i jako brzo planem, isto tako brzo se i smirim, ali prosto ja imam malo problema sa tom nekom svojom eksplozivnošću, tako da zaista mene svaki put kad bi neko pitao, ja bi otvoreno rekla ja jesam neko ko jako brzo plane i zaista se trudim da radim na tome, ovako ili ovako. Znači, nađite nešto u čemu vi lično niste zadovoljni sami sa sobom i sa strane napišite kako biste vi volili to da promenite. Bez obzira da ćete vi to menjati ili nećete, prosto ljudi će vas to pitati. Pa sad na vama je da ćete vi da imate spreman odgovor ili nećete. Isto tako stavite neke svoje osobine koje zaista mislite da su bitne da napomenete, tako da čisto da znate da napravite balans, jer ljudi će vas pitati i budete li vi odgovorili ne, ja nemam ništa što bi promenio na sebi, odmah će vas otpisati, jer su svesni da vi nemate, ako vi ne možete biti iskreni prema samom sebi, kako ćete vi biti iskreni prema nekom drugom. Tako da, čisto to da znate, pripremite se na takva pitanja i znajte šta da kažete, jer na kraju krajeva oni će radije ceniti vašu iskrenost, no da vi sad tu nešto izmišljate. Ono što bi zaista napomenula jeste, vi morate da znate nekako šta trebate da kažete, odnosno šta ta kompanija želi da čuje. Ja ću sad da vam dam moj lični primer, čisto da bi vam malo slikovitije ovo opisala. Ja kada sam prelazila iz pozicije konobara u supervizora i kada sam išla na intervju, oni su me pitali gde ja sebe vidim za 5 godina. Ja sam na to njima rekla ovako, ja sebe za 5 godina vidim kao menadžera, ali ja želim da budem generalni menadžer celog hotela. To je daleko koliko ja želim u stvari da idem. To je bilo to. Taj moment ja sam videla da sam njih kupila. To je to. Prva stvar, u toj jednoj rečenici ja sam njima pokazala da imam svoj neki plan, da sam ja neko ko je veoma ambiciozan, da je neko ko je spreman da uči da bi došao do tu negde. I prosto, ja sam došla kao konobar da apliciram za supervizora, a već sam im rekla kako ja želim da budem generalni menadžer hotela. Ja sam znala da je to ono što oni žele da čuju. Da se razumemo, to jeste istina. To je apsolutno istina. Ja imam svoj lični plan gde sam ja od sada za 5 godina ili 10 godina i tako dalje, ali to uopšte nije bitno. Ali poenta je da vi morate da znate šta oni žele da čuju. Ukoliko oni vas pitaju isto da li znate da radite, ne znam, šta god, vi ukoliko ne znate to da radite, recite da ne znate. Ali kažite način koji bi izgledao otprilike ovako. Ne znam, nikad nisam radila, ali jako bih volela kad bi mi neko pokazao i mislim da bih jako brzo to naučila, jer je to nešto što me jako interesuje. Bum.
Bum, toliko je jednostavno. Znači, vi morate, mislim, verujem da ćete to videti kada budete imali različite Skype intervjue, pogotovo za različite delatnosti, ali čisto da znate, vi morate nekako da uđete u glavu te neke druge osobe koje vas intervjuiše i da znate šta trebate da kažete i šta oni hoće da čuju. Prosto to je jednostavno, ja vam ovo govorim iz svog iskustva iz razloga što kad sam ovdje došla u Dubaj, čak bilo i u Dubaju, u Srbiji, pre nego što sam došla za Dubaj, ja sam imala 2 ili 3 intervjua. 3 intervjua sam imala, od kojih jedan kao bio za neku agenciju, drugi je bio za ne znam neki restoran ovdje i treći je bio za kompaniju gde sam uvela. Znači ja sam imala samo 3 intervjua i ja sam dobila posao. Kad sam došla ovdje u Dubaj, kad sam se pomerila iz kompanije u kompaniju, znači ja sam promenila 4 kompanije do sada, ja sam trenutno u 4. Ja sam otišla samo na jedan intervju i odmah sam dobila posao. Znači iz prve kompanije u drugu, jedan intervju dobila sam posao. Iz druge kompanije u 3. jedan intervju dobila sam posao. Iz 3. u 4. jedan intervju dobila sam posao. Zato vam govorim ovo iz svog ličnog iskustva jer sam naučila kako da znam da prodam sebe. I to je ono, mislim da je to zaista čitava filozofija bilo kog intervjua, jeste da vi znate kako da prodate sebe i kako da se vi dopadnete toj nekoj drugoj osobi preko puta vas ili ti u kameri, kako god hoćete da nazovete, ali zaista kao što je to parče papira u vidu CV-a veoma bitno, jer je to prvi moment kada vi možete da dođete do nečeg više, taj Skype ili ti običan intervju je presudan, jer kažem, to je nešto gde vi prodajete sebe. Vi morate da budete samouvereni. Ja sećam kad sam imala Skype intervjue, ja sam stavljala parfem, jer sam onda bila uzmano, sad sam spremna. Svim oni ljudi nemaju predstavu, niti mogla da me pomirišu, niti bilo šta. Mene je lično to radilo. Ja sam želela da se našminkam i da se obučem kao da ja sad idem negde. Ja znam da kad sam čitala neke komentare, ljudi su bili kao u fazonu govorili, ma ti samo obuci košulje i sako, dole ono može buš u gaćama, kao da je bitno, kao da oni to onako ne vide. Mene lično, ja sam nekako se osjećala neprijatno, tako da ja sam uvijek bila se obukla kao da idem na intervju, imala sam čak i štikle na nogama, jer kažem, to je mene radilo da mi se podigne samopouzdanje i da idem s tom nekom pričom daj da sebe prodam. Tako da, to je čisto jedna mala anegdota, čisto da znate, nađite nešto što vas radi i što vama diže samopouzdanje i mislim da ćete apsolutno uspeti da osvojite tu neku drugu stranu, tu neku drugu osobu na Skype intervju. Ono što bih vam dodala vezano za garderobu jeste nemojte da oblačite stvari u kojima se ne osjećate prijatno. Nemojte da idete da kupite, na primjer sad vi ciljano idete u shopping mall da kupite košulju i vi tu košulju to obučete prvi put i prosto nekako ne osjećate se prijatno, nemojte da radite intervju. Nemojte da radite jer ćete čitav intervju misliti kako se on nervira i kako jednostavno ne možete se opustiti. Jako je bitno da se osjećate veoma komfortno na tom intervju. Nije bitno da li je Skype intervju ili regularni, ali prosto obucite nešto što vama paše, čemu se vi lepo osjećate i tako dalje. Ja ću da dam opet najgrublji mogući primjer. Ja sam pre nego što sam krenula snimam ovaj video, sam htjela da obučem drugu košulju. Sela sam ovdje i pomislila nešto, ne mogu. Ne mogu, nešto me nervira, nije mi se dopalo, otišla sam i promenila sam je za ovu koju uopšte nisam imala u planu, ali mi je nekako bilo skroz ok da budem s njom i da pričam, to vam isto tako iz Skype intervju. Ovo je malo glup primer, ali mislim da ste shvatili poentu. Obucite se onako kako se vi osjećate komforno, našminkajte se kako se osjećate komforno, nemojte da preterujete jer zaista niko ne želi da vidi ženu prepunu šminke, ali uvek taj neki prirodni izgled je više primereniji i nekako bolje stoji, da kažem, u tim nekim poslovnim situacijama nego da vi šljaštate na sve strane. Ista je stvar što se tiče nakita, imajte sveden nakit, nemojte da imate 100 prstanja na ruci, pogotovo ukoliko ćete da pričate rukama kao što ja volim da pričam. Tako da eto, mislim da sam vam podelila sve te neke savete koji
koji će vam sigurno pomoći, ne dovodim u pitanje jer verujem zaista da će vam pomoći, pogotovo za osobe koje nisu puno pričale. Ja imam tu sreću da ja volim da pričam i u stanju sam da pričam sama sa sobom ako treba, tako da zaista nemam taj neki problem te neke komunikacije sa nepoznatim ljudima, ali nije bio problem engleski i to zaista ne mogu da kažem da mi je bilo tek tako. Ja znam ljude, naše ljude koji su došli ovde, koji su imali engleski, koji je stvarno super, ja sam se apsolutno iznenadila, tako da koliko ste jedni od njih, ono što vam kažem, bit će vam znatno lakše. Oni ljudi koji su bili poput mene i Nikole, gde je nam engleski bio tu i tamo, verujem da će vam značiti ono što sam na početku videa rekla, napravite svoje beleške i čisto ponavljate. Da, čisto to da znate, vi uvek možete, kako imate kompjuter, imate Skype intervju, uvek sa strane možete da imate neke svoje beleške ili neke bitne rečenice koje biste vi voleli da upotrebite u toku intervjua. Nemojte naravno da u potpunosti skrenete glavu i da gledate to, ali tipa dok pričate nešto vi uvek možete da skrenete pogled na 2-3 sekunde i samo da pogledate te ključne reči i da vam pomognu da pričate o nečemu što zaista hoćete. Tako da, eto, to bi bilo to za ovaj video. Ljubim vas puno i do sledećeg viđenja. Ćao!